Da vidite svi, da se vidi screen, vidi se, neko mi je prijavio da se vidi pre koji minut. Vidi se, vidi. Vidi se, ok, hvala. Šta programeri trebaju znati o SQL serveru? Hvala Damiru, Dejanu i Dejanu sa J, čija ideja bila da napravimo mini Saturday, da ne ostane na tome da je otkazan. I hvala vam što slušate ovu sesiju. Ja sam Miloš Adivojević, Data Platform MVP iz Austrije, radim u Bivinu, najvećoj kladionici na svetu. Co-osnovao sam SQL Pass Austrija i co-pisao sam dve knjige. Zapravo imam još jednu treću za koju nisam znao da se napisao, odnosno ovi su spakovali treću knjigu iz naših knjiga. To je o meni i krećemo odmah. Ovo je zapravo sažetak workshopa celog, tako da imamo samo 45 minuta, neke stvari ćemo samo taknuti, a neke ćemo demonstrirati. Ko treba da pravi database objekte i ko piše upite u SQL serveru prilikom software developmenta, je li? Ko to treba da radi, treba da radi database developeri. Znači u knjigama lepo piše šta ko treba da radi. Database design treba da radi database designeri, database development treba da radi database developeri, ali tu imamo mali problem. Nema database developera. Veoma su retke kompanije koje imaju dedicated poziciju za database developera, tako da smo primorani na to da imamo ovakve timove, tipa imate developere, testere, subject matter eksperte, imate DevOps, imate project manager, product ownere, ili kako se to kaže u Agile-u, team member. Nije bitno šta ko radi, kao samo da si team member. Jedna od stupidarija novih tehnologija, ali nema nigde database developera. Znači, podrazumeva se da svaki team member zna sve što treba za software development, što naravno gotovo nikada nije tačno. Tako da smo primorani da, što se tiče database developmenta, zapravo imamo dve role, dve glavne role. Database administratori su ljudi koji vode račun o database serverima, a ko piše kod, pišu application developer, odnosno programeri. Što 90% koda koji se vrti po serverima napisali su application developeri. Kad odete na neki oglas za posao i pogledate šta sve treba da ispunjava jedan, recimo .NET programer, možete da nađete gotovo sve ovo što piše na ekranu. Poželjno da imate iskustvo u svemu, a za uzvrat nude vam dinamičko radno okruženje, team building u nekoj pripizdini ili rafting na tari i tako to. I klizno radno vrijeme. Da. Klizno, da radite dobro pod pritiskom i ostale stvari. SQL server je samo jedan deo ovoga svega. Tako da nije realno očekivati da ljudi koji se bave, koji pišu taj kod, znaju dovoljno o bazama, odnosno SQL serveru konkretno, ti ljudi koji pišu kod. To je samo jedan deo njihov. Čak ne zavisi ni od njihove volje da to uče, neki nemaju ni volje, ali jednostavno moraju da pokriju te druge stvari. SQL server familije, znači šta tu sve treba znati, bilo bi poželjno da znaju sve ovo što piše, ali naravno ni to opet nije realno iz više razloga, tako da sam ja ovde naznačio najbitnije stvari koje bi trebalo da zna svaki developer, transakcije, SQL injection, transakcije, create table, error handling. Bilo bi super da zna sve ostalo, ali ovo je neki set sa kojim bi trebalo da ide. I ako bi morao da izaberem jednu, znači od svih tih stvari, šta je najbitnije za developera, to je definitivno transaction SQL. To je nešto što svako radi. Neko piše, neko pravi redesign tabela, neko radi backup, neko radi administrativne stvari, ali svi developeri, i Srbi, i Hrvati, i pametni, i glupi, i dobri developeri, dobro plaćeni, senior, juniori, svako ko radi sa SQL serverom, piše nekakve upite na dnevnom nivou. Znači nekakav upit piše prost, prema maloj bazi, prema velikoj, znači svako radi transaction SQL. Tako da ako bih imao workshop od 2 dana, ja bih prvog dana radio samo Transact SQL i drugi dan spakovao sve. Ako bih imao workshop od 1 dana za developere, samo bih radio Transact SQL. Ok. Zbog svega toga što application developeri to rade, ali nisu up to date i nisu na ti sa bazom, imamo tri različite vrste problema. Uprošćeno. Business logic problemi, znači nešto kad napišete da to baš nije ono što je očekivani rezultat. Imate probleme najčešće sa performansama, to je nešto što ste napisali nije dovoljno brzo ili imate timeout ili problema sa skalabilnošću, ili da izlažete svoj sistem
opasnostima ovaj, da imate probleme sa security-em. Prva stvar o kojoj ćemo pričati danas su business logic problemi. Transact SQL je divan jezik. Tu možete i pogrešnim upitom da dobijete tačne rezultate u zavisnosti od konteksta podataka. Tako da ljudi nekad ne razumeju tačno kako rade join, a dobiju neki tačan rezultat. Ću u ovom pregledu pokazat ću vam par primjera tipičnih grešaka koje prave developeri, koje se u principu teško otkrivaju u ranoj fazi, nego ih otkriju najčešće customeri. To je kako radi join, gdje da stavimo on, gdje da stavimo filter, da li where ili on, a posebno kod left joina, gdje da se stavi predikat, onda ima ona čuvana sa nalabilnim kolonama i not in, between, distinct i top 1. Sad ćemo da pređemo na izvinjam se, demo. Jel vidite ovo? Management Studio? Da, vidimo, da. Ok, odlično. Hvala. Znači, Management Studio, prva stvar, join. Imam običan, običan select sa left joinom, znači u tabeli AdventureWorks 2019, u bazi AdventureWorks 2019, i ovaj upit mi vraća ovaj sledeće rezultate. Imam customer ID Kec, on nema ni jedan order, customer 11.000 ima 3 ordera. I sad recimo hoću da dobijem pored ovog sales order ID, da dobijem nešto iz order detalja. I šta radim? Ajde kao napravim join sa još jednom tabelom. To je order details. Join sales order details. ID, to je to, i ovde dodamo SOD, odnosno OD i bilo šta od njega, ne znam, neki, recimo, sve jedno. E, samo promijeni ime tablice. Ime tablice, zašto? Pa mislim da je details. Ok, znači ovde je sad, dodali smo još jednu kolonu, da bismo još jednu tabelu, da bismo dobili još jedan atribut OD. I šta se dogodilo? Nestao mi je order 1. Znači order 1 je nestao zato što sam dodao još jedan join. Znači u onom inicijalnom delu imali smo i customer ID 1, zato što nema ni jedan order. Ja kad stavim left join, znači hoću da vidim i customere koji nemaju ordere. Ovo je join koji se dodao posle left joina je, posebno kad napišete ovako join, običan join je inner join default. Taj inner join je zapravo od ovog left joina napravio inner join i nestaje ovaj podatak. To je greška koju često, relativno često vidim kod developera, te se zapravo postavljeno, ako imate neki left join pre, ovaj, u, ne znam, upiti koji imaju 6-7 joina, nakon left joina svaki inner join koji stavite posle toga, onaj left join konvertuje inner join. To je nešto što onaj koji napisuje inicijalni query ne želi da vidi i ovde smo uspeli da identifikujemo zato što sam stavio customer ID 1 i 11.000, ako bih to sklonio, tu nemate uopšte ideje, znači ovo je 22.000 nečega, bez toga je 21.788, znači niste u stanju da odmah detektujete taj problem. Znači ovde je, ovaj drugi join se odnosi na sales order header i ovo ispravno pišemo ovako, stavimo inner join i ovaj on treba da sleti ovdje. Znači, ovo je ispravno zapisan taj upit i dobijamo i taj parametar koji nam treba, taj treći. Ajde uzmemo neki normalni da ispadne. Also, izvinjavam se. Sve vreme sam, hvala onom kom je napomenuo da smo drugu tabelu. Order detail, promašio sam ime tabele, ali nemenjene stvari. Znači, ovdje imamo atribut koji se pojavio ponovo ovaj, za neke druge, ali je kec ostao živ. Znači, kad pišete left join, nakon left joina, ako stavite inner join direktno, konvertujete taj left join u inner join. To je česta greška koju mogu da vidim. Dalje, na istu foru, gdje da stavimo predikat je i sledeći primjer.
Znači, u ovom primjeru imam isto left join, stavio sam daj mi customera 1 i da, gdje da stavimo, znači filter možete staviti ovaj, u slučaju inner joina, stavit ćemo 11.000 recimo. Filter možete staviti u where, ali filter možete staviti i ovdje. Rezultat će biti isti. Ukoliko imate left join, onda rezultat neće biti isti. Onda ćete ovdje imati, da vratimo keca, pošto je on primjer za left join. Ako stavite ovdje ovaj uslov sada, dobit ćete kompletnu tabelu. Znači kad imate left join, ono što se odnosi, znači ono što stavljate, stavljate u where klauzuli, kači sve, to se događa nakon evaluacije svih join, svih tabela u joinu, tako da kači sve to. Ono što ste imali u left, kad god se pojavi ovdje nešto iz tog left joina, to će eliminisati, eliminisati te podatke. Tako da to su, imate ovdje, ovaj, uploadovat ću posle ovaj kod, pošto nemamo vremena da prođemo kroz sve ove primjere, imate primjere sa tim ovaj, tipičnim greškama koje se događaju kod developera. Aj, napomenut ću još jednu ovdje. To je ovaj primjer gdje ovaj query radi kad stavimo jednako, ako stavimo like, taj query ne radi. To je, vidite, grešku. Ops, pardon. Konverzija, bla, bla. Ovo polje je postal kod, čuva podatke o zip kodu za različite zemlje i u različitim zemljama su različiti formati, negde je to broj, negde je to tekst i polje je naravno kombinovano i naravno da je rešenje za svaki takav upit je da pogledate koji je data type, ovde je data type nvarcha i rešenje je da se koristi taj argument ovde i onda neće biti problema oko upita. Ali zašto sad ovaj radi sa lajkom, zašto ne radi sa, zašto ovaj radi, a like ne radi? Razlog je što SQL server ne evaluira ovaj, ovaj predikat s leva na desno, nego bira koji od, ovaj, od ova dva predikata koje imamo ovde, koji će izbaciti više redova, koji će filtrirati napolje više redova i prvaj, prvi će, prvo uzima taj predikat, pa tek ovaj drugi. U slučaju city jednako to, ovaj predikat je više selektivniji od ovog drugog, tako da je on prvo obradio taj predikat, izbacio sve ostale i onda svi ovi koji su ostali su zapravo brojevi i nije bilo problema da se ovaj drugi ovaj, evaluira. U slučaju like-a, like, on je procenio da like će vratiti mnogo više, tako da je krenuo da evoluira prvo ovog i naletio je na prvi tekst i naravno da je konverzija izbacila grešku. Tako da čisto napomeno da SQL server ne radi s levo na desno, nego radi po principu selektivnosti, šta je od toga bitnije. Moj omiljeni je top 1, moja omiljena greška koju developeri rade, je zapravo zloupotreba klauzule top. Ovdje imam dve tabele, jednostavno tabela customers, gdje imam samo customere i tabela next payment, znači koliko treba da platim customeru. U toj tabeli očekujem da za svakog customera imam jednu vrednost, 10, treba se platiti 114, customer 11, 548 i tako dalje. I kako pišemo upit za ovaj, koliko da se plati, koliko ćemo da napravimo tabelu koliko da platimo svakom customeru, to je select, možemo jednostavno da uzmemo ovakav select, daj mi sve od customera i u sub upitu daj mi koliki je njegov amount, znači korelisane query. Kada ovo izvršimo, vidimo da se query izvršava do neke tačke, ali onda nam ispali grešku sub query. Svako ko je radio sa SQL 7 je bar jednom video ovu grešku. I šta developeri, kako rešavaju developeri ovu grešku? Može neko da uleti sa predlogom. Koje je najčešće rješenje za ovu grešku koju je developer? Top 1. Napišete top 1. I rešili smo problem. Tako. Pošto je top 1 rešio problem,
više neće izbaciti grešku. Kad god napišete top 1, nemoguće da vidite onaj sub query, ali šta se ovdje događa? Pogledajmo customer ID, 10.000, amount je 1 milion i 5 evra. Znači imamo dve vrednosti tamo gde smo očekivali jednu. I ovim top 1 smo prepustili SQL serveru da odlučuje koliko ćemo da isplatimo nekog customera. To je nešto što je naravno nedopustivo. I ja imam takav primjer kad neki developer napravi top 1. Znači top 1 nije rešenje. Kada očekujete da nešto bude jedinstveno u sistemu, a naiđete na duplikate ili više vrednosti za taj atribut, onda to treba da prijavite i da diskutuje o tome s nekim. Znači, postoji problem ili sa vašim upitom ili sa vašom percepcijom podataka. Znači, rešenje top 1 ne može da bude rešenje. Znači, ovde šta god uradite, top 1 ne smete da uradite. Znači, ako treba da mu platite 1 milion evra, isplatili ste 5, imat ćete problem sa customerom. A ako obrnuto uradite, imat ćete problem sa vašim managementom. Možda uzeti noviju isplatu. Ne postoji, o tome se i radi zapravo. Znači, u software developmentu je veoma bitna podela uloga. Znači, ja kao developer, koliko god je moje znanje, čak i znanje o financijama, o biznisu, o svemu, ja sam plaćen da implementiram nešto što se odnosi na to kako. A projekt menadžer i biznis strana odlučuju o tome šta, bez obzira da li ja, kakva su moje znanja. Tako da ja ovde ne mogu da donesem biznis odluku koliko da isplatim, zato nisam plaćen, to nije moj posao. Znači, to je stvar koju treba diskutovati, možda će to daje mi noviju vrednost imati smisla, ali u svakom slučaju nije na developeru da o tome odlučuje. Tako da je opasno napraviti ovo top 1, developeri najčešće to pišu samo zato da se skloni greška, čak i ne napišu order by, zato što je tad kao manja moja odgovornost. Principu, ali znači top 1 ne smije da se napiše. Ako očekujem da nešto, da nema duplikata, a ima ih, onda je to tema o kojoj treba da pričamo. Jer ili sam ja nešto loše shvatio, ili sam loše napisao upit, ili su podaci, što je najčešće i najgore, takvi, da su nam prljavi podaci. S tim podacima možemo da imamo samo problema. Tako da je to trenutak kad treba da se to rasvetlja, ne da se silently napiše top 1, idem ja kući, zato što nemam upita. Najčešće developeri smatruju da upit radi onda kad nema grešaka, što naravno u slučaju transakcija nije tačno uvek. Znači ovde to ne sme da se radi. Znači ne postoji način da ja zaključim ovde šta treba, da li je milion, šta je od ovog greška. Čak i kad bih imao te podatke o timestampu i tome, nije dovoljno. Znači to je nešto što ne sme da se desi u sistemu. Ok? Ima li još pitanja? Da, svaka čast. Ok, idemo na samo malo. Još jedan stvar vezana za distinct, tu nisam sad stavio taj, imate primjer, nećemo ga obraditi na sesiji, čisto da ga napomenem. Kad vidite distinct, pa naređeno 7-8 kolona, to obično znači da je neko video duplikat koji nije očekivao. I taj distinct samo neće poslati tvom data access layeru te podatke, ali i dalje stoje. Znači, ponovo su ista stvar. Znači, ili si loše percipirao podatke, ili si napisao nesrećno upit, ili su podaci sami prljavi. Tako da je tu, nije rešenje. Distinct gotovo nikada nije rešenje. Znači, redko, kad vidite distinct i 7-8 kolona, znajte sigurno da je to neko napisao samo zato što je video duplikate, a ne ih očekivao. Ok? Performance problemi. Znači, ovo su bili problemi sa funkcionalnošću. Performance problemi, tu je, to nastupa tako što kad počnete neki projekat i baza bude mala, tad sve radi. Sve radi dovoljno brzo jer nemate puno podataka. I ti koji su to napisali se brane time da to neće toliko da raste, da će to da bude ok i u principu ne možete da ih uštopujete tada. Ti podaci, naravno, te performanse padaju kasnije. Ili dobijete neki time out, tad se javljaju svi, tad svi oni koji ste upozoravali da nešto može da bude loše, nešto može da bude kasnije sporo, se javljaju javljaju vam se da kažu, možeš li ovo da nam ubrzaš. I imamo probleme sa skalabilnošću, do neke vrednosti, neke algoritmi rade, nakon toga se gube. Koje su razlozi za performance probleme? Jedan od osnovih jeste loše indeksiranje
i za u slučaju velikih baza i velikih količina podataka, indeksi su krucijalni za performanse, ali ja ću reći sad jednu jerec ovde. Application developeri ne moraju da znaju indekse. To jeste i retički zvuči, kad ste u maloj firmi, kad vas ima nekoliko, onda mora, svako mora da zna sve. Kad ste u većoj firmi, onda bi neko trebalo, morao da zna indekse, ali ne mora svako. Fora sa indeksima je u tome što osim unique indeksa, ni jedan drugi indeks ne kači biznis logiku. Tako da vi možete da pustite developere dva meseca da razvijaju nešto o čemu te nemate pojma, što ja radim, na primjer. Nemam pojma, rade dva meseca nešto, ne znam. I onda mogu da vidim njihove indekse i da kažem, e, ovaj indeks nije dobar, evo, moj indeks je bolji, a da nemam pojma o čemu se tu radi. Zato što indeksi nisu biznis logika. Tako da u firmi treba da imate znanje o indeksima, ali to znanje možete da aplajujete naknadno i to nije, ne mora da zna svaki developer. Poželjno da zna, naravno, ali ne mora da zna. Dalje imamo ORM toolse. Oni spadaju u kategoriju alata i servisa koje se besomučno koji se nude na tržištu, uključujući cloud rešenja, a koji počivaju na pretpostavci uzmi taj tool, on će sve za tebe da radi. Ti ne moraš ništa. Ne moraš ništa da znaš, on ti napravi upit, on sve za tebe sredi. Kupi ovaj servis, on će da ti uradi, ne moraš ništa da znaš, samo što ne izleti neki popad i kaže nemoj mamu ti jebam da si nešto naučio, ništa ne treba da znaš, samo kupi naš servis, on će sve da radi. To je generalno veoma opasna strategija i ljudi onako nemaju dovoljno vremena, odnosno developeri nemaju dovoljno vremena da pokriju razne stvari, .NET, ne znam, multithreading, Angular, šta god. Moraju da pokriju, tako da još ako mu ti kažeš da ne mora da to radi, on će da optimizuje svoje vreme i da radi nešto drugo. Ali je činjenica da ako radite sa SQL serverom i ako su vam baze velike, Transact SQL morate da znate, znači ako ste neki senior developer ili ne znam, znači to morate da znate, ako ne znate niste potpuni developer. Jednostavno ne može to da se zameni. Čekaj kad idete na cloud, kad to preuzmu neki drugi servisi, ako znate bolje Transact SQL, manje ćete da platite, a ako bude neko sranje na nekom upitu, vi ćete moći da ga rešite, a da ne čekate support. Tako da je to must. I sledeći, treći problem je row by row processing. Ljudi koriste kursore ili for each loop. Kad odete na kursore, na Google, zaguglate, vi ćete kako su kursori loši, spori i u principu svako će vas odvraćati od kursora, nemojte li koristiti, tako je to opšte poznata stvar. I developeri ne koriste kursore. Ono što koriste developeri je for each loop i to je takozvani hidden performance killer. Ja sam imao ovdje jedan demo, pre nego što krenem na demo, da vidim imamo li pitanja ovdje do sada. Nema pitanja, ok? Nema pitanja, super je ovo što pričaš. Ok, hvala. Na ranom feedbacku. Znači, imamo dve tabele, ponovo je sve vrlo prosto. Jedna tabela customer i druga tabela orderi. I imam, natrpao sam sve, ne znam ja, do 2005. I hoću da vratim za svakog customera poslednja dva ordera gde je amount bar 1000 evra. Znači, nije nešto komplikovani upit, ali zapanjujući broj developera koji ne umeju da napišu taj upit. Znači, hoću za svakog customera da vratim poslednja dva upita. Sad, većina developera zna da napiše, vrati mi poslednji upit za customera, ako mu dam customer ID. Ali da napišeš single upit, tu većina developera ne zna. U mojoj bazi, u tabeli customer, znači imam 100 customera iz Luksemburga, 1000 iz Švajcarske, 10.000 iz Austrije, 100.000 iz Nemačke i 1.000.000 iz Amerike. Znači, po zemljama sam ih lociro, a ovo što vidite sa desne strane je broj ordera po toj zemlji. Znači 18, skoro 20 miliona ordera imamo ukupno, znači 18 miliona i 900 hiljada ordera imamo u Americi. I naravno, kako se developer radi, i ovo se posebno nosi na senior developere. Senior developeri su gordi i ponosni ljudi. Oni su developeri, seniori za neke druge oblasti, a recimo ako ne znaju baš da napišu nešto u SQL serveru, senior developer baš i neće da kaže, ej, brate, ja ne znam ovo da napišem, možeš ti da mi napišeš ili da im pomogneš oko ovoga. On to neće da uradi. On će da prebaci biznis logiku tamo gde je njemu odgovore, gde je on jak. Tako da će većina developera da ovo reši na sledeći način. Napravit će dve store procedure, u jednu će da kaže, get, daj mi sve customere za country, a u drugu će napiše select top 2.
from orders da ima customer ID. I onda će to da stavi u for each petriju. I to će lepo da radi. Znači ovo lepo radi u .NET-u, sve dok vam tabela ne bude, dok nemate mnogo customera. A naravno da vi volite da, da firma hoće da ima što više customera i što više ordera. Ok? I sad idemo, ja imam aplikaciju koja to radi. Evo ga, Luxemburg, 67 milisekundi. Idemo na Švajcarsku, znači tu imam 1000, tu imam dva ordera koje se kvalifikuju za moj upit, 200 milisekundi, brzo. Austrija, to je već preko sekunde. Sekund 6, sekund 5, to je to. Ok, ajde sad stanim. Ok, Nemačka, ovo će već trajati 14-15 sekundi. 6 sekundi, ili? To je bila Austrija. Malo zapinje, sad sam ovde sve uključio, nadam se da će ovo da radi. Znači neke 13-14 sekundi bi trebalo da traje ove Nemačka ako ne bude ovo puklo. 15 sekundi. I to nije stvar keširanja. Kad ponovo krenete, to je zapravo posledice toga što smo stavili sve u, u petlju, for each. On radi jednostavno petlji, daje mi za svaki. Znači on je sad, pošto imamo u Nemačkoj 100.000 customera, on je 100.000 puta pozvao ovu drugu store proceduru, koja je brza. Nema šta, ali 100.000 puta zove. Kako developeri ovo mogu da, znači application developeri mogu ovo da ubrzaju? Ima neki predlog? Kad nešto... jedna procedura koja vraća ono što treba, sve. To neće developer, to će u principu database developer. Developeri će prvo da probaju ovo. Znači, pošto imamo, imamo 8 korova na, ovom, na ovoj mašini, ajde da probamo to da ubacimo u paralelu. To bi trebalo da ubrza i naravno da će ubrza. Znači ovo je bio single threaded, sad će biti paralelni i on ide na 3 sekunde, 3 koma nešto. Ja se ne mogu ovde, bojim se da ću pokvariti ovaj setup da se ne vidi screenovi i to, mogu da vam uključim CPU, znači kod, na ovih 3 sekunde u jednom trenutku CPU će da bude 100%. Znači on će da radi, ubrzat ćemo ga, otprilike 5 puta, ali je 3 sekunde i dalje. Kad odem, a neću otići sad na, na Ameriku, inače ćemo, će to trajati dugo, pokazat ću vam screenshot za to, za to. Naravno, dolazim od tog takozvanog batch approach-a, gde umesto trpanja u, u, u for each, vi napišete jedan upit. Ako znate, i evo, 380 milisekundi. Znači ovde možete vidjeti 15 sekundi, 3 sekunde, 370 milisekundi. Znači koliko se isplati da znate da napišete u Transact SQL-u taj upit, gde štedite vreme za upit, gde štedite resurse, jer ovo zakuca 100%, znači svih 8 korova se razletilo da vrati, ne znam, nija ovih 20-30, znači ovde ako vidite različite podatke, ja nisam stavio isti order by, tako da možete da posumnjate da je ovo fake, ali nije. Ove, fore u tome da se isplati da radite Transact SQL. Zašto ove, to ne radi? Zato što jednostavno developeri ove, gledaju da uguraju u, ove, u srednji sloj. I ovo do neke, naravno za Austriju, recimo videli smo da je ovo 1,3 sekundi, to neko može da kaže, ok, to mi govora nije, nije toliko. Tek kad bude toliko sporo i kad bude nepodnošljivo, tek tad se javljaju sa, ove, sa da tek tad traže pomoć da se reši problem. Znači ovo je, ne znam, parallel for each, je takođe deo .NET-a koji vam omogućava da ove, to radite, da se radi paralelizam, znači multicore rešenje, a rešenje zapravo je ovo. Znači da koristite ili window funkcije ili takozvani apply operator. Kad god sam pitao, gde god sam nešto predavao, koliko ljudi koristi window funkcije i apply operator, u najboljem slučaju polovina digla ruku da je čula za window funkcije, a o apply operator je bio 4-5 ruku i gore. Tako da je to feature koji, korist, koji stoji od 2005. Znači u SQL Serveru, skoro, znači 15 godina je tu, još uvek je nedovoljno korišćen, još uvek je sjajan, praktično svakodnevno možete da koristite taj, imate benefit od njega. I ovo je screenshot za Ameriku, da sad ne bi to... 145 sekundi traje, znači upit milion puta. Znači on milion puta zove store proceduru koju smo ju napisali, 38 sekundi je kad je to ovaj, paralelizovano, se naravno 35 sekundi od toga CPU 100%, a batch approach je manje od 1 sekunde. Tako da je ovo najbolja reklama za, ovaj, za to da treba znati Transact SQL.
Znači kad imate milijun, ako imate 100 customera, onda ne morate znati ništa. Samo da napišete upit koji vraća tačan rezultat, sve jedno. Ne morate imati indekse, ne morate ništa da radite. Ali kad su velike količine podataka, vidite, razlika je drastična, tako da se isplati investirati u to, znači uradite nešto za 10 minuta. U čemu je problem sa ovim rešenjem koje je bazirano na for each? Problem je u tome što ti kao database administrator ne možeš apsolutno ništa da uradiš da pomogneš da taj upit radi brže. U slučaju da je neko promašao indeks, da je neko napisao loš upit, ja kao administrator ili kao konsultant ili kao database developer mogu još uvek da nekako ga napišem drugačije i da izvučem iz tog kvirija maksimum da ga ubrzam. U ovom slučaju imamo dva upita koji su potpuno brzi, znači dve stoje procedure kojima vi ne možete ništa da uradite da ih ubrzate, jer su one već brze, sve je super. Jedino je način na koje se pozivaju je taj koji celu stvar pravi sporom, i to je jedno rešenje da se aplikacija, odnosno taj deo servisa, ponovo napiše. Tako da tu ono, bez downtime, bez novog deploymenta ne možete da rešite. Znači ne postoji konsultant koji to može da reši. Tako da je tu zapravo pristup, i u tome jeste fora što je to odluka, znači odluka koju donesu arhitekte u okviru tim, odnosno najčešće team lead-ovi, koji su senior developeri, koji nisu baš dobri sa SQL Server, oni će doneti najčešće ovakvu odluku. I ta odluka je posle veoma teško da se to napravi, znači za neke male servise ili možete da to napišete ponovo, ali kad se to negde ugnezdi u nekakav kod, to je teško tuning. Znači ne postoji način da pravite tuning toga. Tako da je ovo za mene top performance killer, znači kao hidden stvar koja je ono, znači imao sam nekoliko situacija gde sam sad ti morao da radim, gde je bilo problema čak i na ličnom nivou, gde se ti treba da priđeš sa onjer developeru da mu kažeš da on to ne zna dobro, ali da to prodate na neki način na koji njega neće da uvredi. Tako da to ima, ovo je problem na više nivoa. Naravno tome doprinosi sam Microsoft, koji priča, ne znam nija, koji prode Entity Framework, koji govori kako je to optimizovan, kako je sve to brzo, kako ne znam nija, kako će sve to da preuzmu servis. Znači ovo će da radi sporo na svim SQL server vezijama, na cloudu, na svemu, zato što je po defaultu, po dizajnu je napredno da bude sporo. Tako da ćete ovde da poginete na performansama. Ok, ovo je bilo veoma bitno da napomenem, znači što je ovo kao, meni je najbolje kad bih prodavao window funkcije ili ne znam transact SQL, ovo mi je najbolji primer zato što je realan i zato što u principu ne postoji drugo rešenje osim da naučiš i da napišeš taj upit. Imamo li pitanje u ovoj fazi? Može pitanje? Jeste, može. Over by partition, postoji neki ORM koji to podržava? Izvinjam se, postoji li neki? ORM da podržava over by partition. Nisam razumeo ko da podržava, znači to je od 2005. deo SQL servera. A deo ORM-a, je neki ORM to prihvatio? Da li bi ORM to prihvatio? Pravo da vam kažem, ne znam, znači postoji, ali kod ORM-a je jedan problem što ORM piše upite za mene. Znači dok ti upiti rade, nisam siguran, da budem iskren. Znači ja kad god sam imao ORM, nešto što je napisano ORM-u, ja sam bio pozivan tada kad je to bilo toliko sporo, da sam morao da pišem sam. Znači ne znam da li je ORM umeđu vremenu toliko sofisticiran da može da pravi takve upite. Ako jeste, onda recimo da je odmak od onog što je bilo pre, ali ja više volim da vidim to i da imam kontrolu nad tim da ja mogu da napišem. Zato što ako ORM to može, ideja je da nauči taj koji to radi. Znači ako ORM nešto radi za mene, onda neću baš moći ni ja da naučim kako to funkcioniše, i ako to ne bude funkcionisalo onako kako meni odgovara, onda sam ja u problemu. Znači onda ja moram da čekam novu verziju ORM-a ili da pišem mail nekom koji je napravio taj ORM. Tako da ne znam, to zaista ne znam. Ako neko zna, može da odgovori da li ORM podržava sofisticiranije upite sa window funkcijama. Okay. Izvinjavam se. Kako korištenje korisničkih funkcija u upitima, kakva su vaša iskustva? Evo, iskustva su katastrofalna, to će biti za 2-3 slajda, idemo na tu temu. To je sledeća sa performansama. Okay? Znači, skalarne funkcije ne,
čak i u 2019 sam skeptik prema tome, znači zakrčit ću to, to kasnije. Znači u principu nemojte funkcije, radite u procedurama general, skalarne funkcije, ne samo inline table funkcije. To je i dalje savjet za funkcije. Rekli smo da ovdje nije problem samo u performansama, problem u tome što što se nekad iza ovih odluka krije takozvana, imate neke ezoterične diskusije o tome gdje biznis logika pripada. Nemojte u procedure, stavljajte u biznis layer, zašto se zove biznis layer, tu je biznis logika, procedura samo treba da zove podatke, database storage i takve gluposti. Znači imate milion diskusija na tu temu i to se svodi zapravo na sljedeću stvar. Znači da ljudi favorizuju ono okruženje gdje su oni dobri. Znači ako sam ja dobar u database developmentu, onda ću gledati što više da ubacim proceduru, tako da sam vidio u svojoj karijeri 100 procedura sa 2000 redova, gdje je čovjek napisao cijelu aplikaciju unutra, što Bog ne može više debuguje, zato što je želi sve da bude u proceduri, i obrnuto gdje skoro sve odluke su donete u business layeru sa obrazloženjem da biznis logika tu pripada i kao da ne treba da bude u 100 procedurama. Tako da tu treba da nađete kompromis, svaka 100 procedura u kojoj imate filter je biznis logika, znači po definiciji, tako da je smešno govoriti o tome. Znači, gdje prestaje biznis logika, obično prestaje tamo gdje developer više ne zna kako da napiše upit i onda se poziva na to da je prebacio biznis logiku u aplikaciju. Ok. Kod performansa imamo milion stvari, kao što sam rekao, ovo je deo workshopa, znači ovo je u 45 minuta, nema šanse, imaš 10 minuta za sve ovo. Ima još par stvari koje su mi bitne, znači Transact SQL definitivno je najvažnija stvar koju treba da radite i kad dobijete nove developere i to, znači to ih, ako nisu dobri u tome ih učite. Znači učite ih da ne naprave neko veliko sranje kad pišu upit, znači da izbjegnu te glavne zamke i gledati da poboljšate njihovo znanje u Transact SQL-u. Zato što to direktno zavisi od njihovog znanja, od Transact SQL-u zavise neke odluke koje će donati u arhitekturi. Znači on ako ne zna, on će da ide na forić, ako zna, on će da proba da iskoristi maksimalno to, tako da će da donese bolju odluku za skalabilnost vašeg sistema. Ok, znači za od Transact SQL-a, Common Table Expressions, Window funkcije, Apply operator. Znači to su stvari koje bih ja preporučio. Ovdje je loše napravljena selekcija ovih, zapravo formatiranje. Ova knjiga Itzik Bengano ima ne više od 200 strana o Transact SQL Window funkcijama, koju najtoplije preporučujem. Tu zaista imate stvari kako da nađeš duplikat, kako da eliminišeš duplikat, kako da napraviš paging, kako da porediš trenutno sa prethodnom vrednošću. Neke stvari koje su bukvalno svakodnevica i mogu da vam kažem da recimo svakog drugog dana kad radim, ili ako ne i svakog dana, napišem barem jedan upit sa window funkcijama. Znači jednostavno u troubleshootingu, u nekom svakodnevnom radu je toliko često i toliko mi je pomoglo da je najtoplija preporuka za, ne postoji feature koji bih više preporučio nekom da uči ko nije još vičan ili ko počinje od window funkcija. Također apply operator je dosta zapostavljen, sličan je, znači po konceptu to je neke extended subquery, znači subquery kad pišete vraća skalarnu vrednost, može da vrati samo jednu vrednost i to najčešće bude problem zašto ljudi beže u for each. Apply može da vrati tabelu za svaku vrednost sa leve strane, tako da bi valjalo da poznajete oba pristupa i window funkcije apply operator i da vidite u nekim rješenjima je jedno od ta dva u zavisnosti od konstelacije podataka brže. Neko skalira logaritemski, neko skalira linearno. U svakom slučaju najtoplija preporuka za ovu knjigu i zapravo za sve knjige, članke koji dotiču window funkcije. Dalje, Transact SQL Performance Tips, kad napišete neki upit, taj upit, čak i kad imate super konstelaciju, super statistike, super indekse, sve, nekad je samo način na koji ste vi napisali upis, onemogućio SQL Server da napravi dobar plan. Tako da su najčešće greške koje developeri prave je korištenje funkcija kao deo filtra, znači u where klauzuli koristite funkcije, znači nemojte ih koristiti, ili aritmetičke operacije. Znači kad imate where,
ID veće od jednako 5, znači nemojte koristiti var ID plus 1 jednako 6, što je ekvivalentno, znači ono prvo će biti brže od ovog drugog. Izbegavajte funkcije aritmetičke operacije u var klauzuli. Data type conversion, to su najgluplje greške koje neko može da pravi. Kad imate data type za neku kolonu, pogledajte znači koji je to data type i koristite taj, kao poredite to sa nečim, koristite upravo taj data type da biste izbjegli konverzije. Lokalne promenljive, tu treba da razumete kako one rade. Znači nekad je još uvijek je tajna kako rade lokalne promenljive i šta znači korištenje lokalne promenljive, kad neku vrednost stavite u lokalnu promenljivu, šta znači to za execution plan, šta znači to za performanse. Nekad to može da bude dobro da pomogne, da nešto izravna neke performanse, nekad može da bude katastrofa, treba da znate kako to radi. Database constraints i performanse, sve što znate o SQL serveru, o podacima, treba da podelite sa sistemom. Znači ako je nešto unique, obavezno napravite unique constraint. A, to je unique, ja znam, to je drop down, mi imamo aplikaciju, to znam da ne može da bude unique, ali nisi stavio unique constraint. Prvo, unique constraint garantuje da će to zaista da bude unique, jer će da odbije entry koji nije jedinstven, a s druge strane pomaže optimizeru da napravi bolji plan. Dolazimo do ovog pitanja skalarne funkcije, znači ne koristite skalarne funkcije. Do SQL Server 2019 koji je uspeo da ispegla neke skalarne funkcije, ali postoje neki problemi također sa tim, znači nije dovoljno testirano. Meni nije napravio ni jedan problem, ali čitao sam neke članke da je nekim ljudima su pravili probleme, tako da se rezervom uzmite to da 2019, SQL Server 2019 može da, da su te procedure dobre, odnosno funkcije. Skalarne funkcije ne koriste inline table value function. Također sa no lock treba da budete oprezni u dva smera. Znači nekad možete da koristite bez problema no lock kad podaci nisu toliko, kad nije bitna apsolutna tačnost podataka, treba da razumete znači kad možete da koristite, kad ne. I još jedan problem koji prave arhitekti sistema je da ljudi gotovo sve što čitaju sa primarnog servera, znači sa direktno sa produktom. Ja se ispričavam ako smijem nešto dodati za no-lock. Znači, da? Možda je dobar savjet za dati ljudima da koriste RCSI, znači Read Committed Snapshot Isolation, to je opcija na bazi checkbox koji se uključi i praktički readeri više ne rade lokove. Znači, kao da ste uključili no-lock svugdje, ali je bolje u smislu konzistencije, znači dobijate konzistentan rezultat, a ne dirty readove kao sa no-lock. Praktički no-lock je relikt povijesti i više se to nigdje ne koristi, samo upalite RCS i to je to. Prođete neko testiranje, skoro nikad nema nikakvih problema u praksi, ali u teoriji samo da postoje slučaje u praksi. Ne. To nije nesuvislo savjet, znači to ima smisla i tekako, s tim što developer nije u poziciji da upali nikakav level isolation level na nivou baze, to je obaveza database administratora. Naravno da masa od ovih stvari koje vi možete i smete da koristite zavisi od vaših administratora. Ti kao developer ne znaš šta je od toga moguće, znači mnogi developeri ne znaju kako rade isolation level, znači nije uzačekivati da većina njih radi, trebalo bi da znaju no lock, zato što je neretko možete pročitati da no lock ne loguje ništa, da onda će da bude brzo, znači neće uvek da bude brzo i nije tačno da ne loguje sve. Treba da znate koje su posledice toga, ali bezbedno je da ga koristite u nekim situacijama, znači tako da ono, možete da koristite. Ono što je meni bitnije od toga je ovo poslednje, da kad imate neke upite koji nisu esencijalni za aplikaciju, da možete, ili gde možete čekati neke rezultate, tipa neka agregacija, nešto gde poslednjih 15 minuta podataka nije bitno, da to ne radite na produkcionalnom serveru, imate sijaset mogućnosti da pravite klonove, kopije, nečega sa zakašnjenjem i da rasteretite produkcionalni server velikih upita, ali ljudi su po navici koriste zapravo primary server. Znači da svaki upit koji gde nije neophodno da imate bukvalno aktualne podatke, a koji je teži, možete da razmotrite opciju da ga koristite na nekom klonu koji je zakašnjen 15 minuta ili možda ceo dan, ako vam je to opcija. Samo par napomenu u vezi sa ovih prvih, ne znam ja, funkcija u var klauzuli. Naprimer, između ova dva upita, može da se desi da su oba upita jednako brza,
ali nikada ovaj prvi nije brži od ovog drugog. Tako da u principu treba da, u zavisnosti od toga kolika je selektivnost podataka, da li imate indeks ili nemate, ovaj upit drugi će biti ili jednak upitu, prvom performansu upita, drugog upita će biti ili jednak je prvom, ili će biti brži, tako da uvek koristite drugi. On je nezgodan zato što je error prone, jeli, morate da pišete više, ovaj prvi je zgodniji, ali koristite drugi, znači izbegnite funkciju. Isto tako se ovde ovaj, intuitivniji drugi, tako da tu retko koji koristite ovaj prvi i nemojte ne koristiti, znači koristite like. Ako koristite upper string ili lower string, znači funkcije koje u bazi koja nije case sensitive, nemaju smisla, znači tu ćete isto da platite penal zato što i to se tretira kao funkcije, tako da izbegavajte funkcije u where klauzuli svakako. Data konverzija, nekad ćete platiti penale, nekad nećete, u ovom slučaju, znači kad imate kolonu koja je Unicode, a argument koji nije Unicode, nećete platiti neke velike penale, kad imate kolonu koja je, nije Unicode, a imate Unicode, onda ćete platiti penale, jer zapravo SQL server uvek konvertuje ne Unicode vrednost u Unicode, tako da kad konvertuje celu kolonu, znači imat ćete penale. Najbolji savjet je koristite uvek isti data type i nećete pogrešiti. Još par minuta bih iskoristio samo za jednu stvar koja nije esencijalna, ali je takođe stvar koju rade developeri. Znači, create table, ko radi database design, trebalo bi da radi database designeri, ali njih tek nema. Ako nema developera, nema ni ovih. Ko to radi? Rade application developeri, rade programeri, oni koji znaju zahteve. Ne može da radi DBA, jer on nema pojma koji su zahteve, znači pravite tabele za zahteve. Kako developer, prosječan developer pravi tabelu, tako što uzme tabelu koja je napravljena za neku drugu tabelu, copy-paste-uje i promeni malo imena kolona i to je otprilike to. Ja sam imao radni naslov za do not create table in 2 minutes, ako je Dejan Sarko tu, on može to da potvrdi. Rekao sam ovaj da to ne treba praviti tabela za 2 minute, onda je on rekao da on svaku tabelu pravi za 2 minute, tako ako niste Dejan Sarko, onda nemojte da pravite tabelu za 2 minute, uzmite malo više vremena, treba će vam. Promene na tabeli su veoma skupe i obično te promene budu na repu backloga, tako da ono, u principu kad napravite grešku u početku, to se kasnije vuče do kraja. Šta to znači? Kad imate data type, znači nekad imate situaciju gde je status, recimo imate polje status, ja vidim kod statusa integer. To znači da status podržava od minus 2 milijarde do 2 milijarde nešto, znači imate više od 4 milijarde mogućih statusa. Naravno da je to glupo i da treba da spustite to na, ne znam, small int i najčešće na tiny int, da više od 256 statusa ako vam treba, onda nešto nije u redu sa vašim modelom. Ali ljudi jednostavno koriste po inerciji int. Dalje, database constrainti, recimo za kolonu tipa ocena, znači u Austriji su ocene 1, 2, 3, 4, 5, i tu ne treba da stavite znači data type tiny int i ograničite na samo tih 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jer 6 može da znači bilo šta. 6 može da bude problem i za performanse i da bude problem za, za integritet podataka. Tako da tu stavite check-on. Ako ga ne stavite prilikom pravljenja tabele, teško ćete ga kasnije staviti. Mislim na constraint. Takođe, pokušajte da smanjite broj. Ja, kad god developer mi dođe sa tabelom, znači ako napiše null, ja ga pitam zašto je null. Znači, meni default je not null. Pokušajte što više atribute da stavite u not null. Ako znaš da mi obrazložiš zašto mora da bude null, onda će ostati null. Ako ne znaš, ja ću ga prebaciti u not null. Takođe, da se ne zaborave foreign keys indeksi, jer indekse možete kasnije dodati, ali foreign key je nešto što je data integritet, indeksi su performanse, znači to možete i kasnije, to nije neki problem. I naming convention, znači ako nešto piše date, koji date, pa to start date, ali UTC, pa UTC, brate, pa onda ga nazovi start date UTC i onda ja neću da pitam to i neću, jer nekad ako pitam, odgovorit ćeš mi start date, a možda ja neću da pitam, pa ću pomisliti da je to neki drugi date, tako da je to bitno. I poslednja stvar je SQL injection, o tome ne treba da trošim previše reči, znači glavna stvar za SQL injection je parametrizovanje. Da koriste store procedure, statičke store procedure ili da koristite prepare statements, ali da parametrizujete. To ne znači da ne treba da radite input sanitizing, da koristite minimalne privilegije, da ne znam, ja budete oprezni, da pravite monitoring, znači, ali najvažnija stvar je za SQL injection parametrizacija.
kao što rekao, ovo je 45 minuta, možemo pričati o ovom ceo dan. Došli smo do kraja, ovo je summary, izvolite pitanja. Ništa, hvala, bilo je jako korisno. Hvala.